体かも。Sa cazzoli di sparsi la comandina Boriaca. Presidio Virale. Smrt fašizmu. Ako za 4-5 dana ne nabavimo dovoljno soli za narod i za vojsku, doživjet ćemo katastrofu. Druže, doktore, tako ti Boga da mi pogledaš u oči. Nešto sam ne mogao. Čovječe, pa ovo dijete je mrtvo. Ali drugovi, bez odobrenja štaba brigade ne smijemo izdvojiti ni vod, a kamo li četa. Sami znate da bataljon obezbeđuje divizijsku bolnicu 200 ranjenika. Ne bude li soli za 7-8 dana? Mi ćemo čuvati 200 mrtvaca. Nisu samo ranjenici. Na našoj teritoriji živi 200.000 ljudi. Za posljednjih 3 mjeseca bilo je preko 150 smrtnih slučajeva. Većinom djece. Za 10 dana bit će i 2 puta više, ako odmah nešto ne preduzmemo. Ja nisam intendant ove teritorije, nego komandant bataljona. Ako Nijemci prodru, ni hljeb nam neće trebati, kamoli sol. Nikola, ili šalje vojsku da otme so, ili izađi pred narod pa se pravi. Ja ne komandujem gomilom pobunjenika, nego regularnom vojskom. Tu je izvršenje zapovijesti osnovni zakon, a zapovijed glasi. Ostati u rezervi i čuvati ranjenike. Ajde, Maja. Ne valja, ponovo. Ne ide, džabaj. Zašto? Pa u tekstu stoji. Dotrči snažno, zagrli i poljubi djevojku. Šta možemo tako napisano, a polito djelo dobrije? Druže, komentar. Daj ti to nekom drugom, a mene ostavi mom mitraljezu. A kako bi bilo da on čeka, a ja da ga trčim? Luk, da pokušam. Revolucija mnogo šta mijenja, pa može i scene. A ti čekaš djevojku, malo, malo nestrpljivije, da kažem ljubav. Eto besposlice. Nisu to besposlice. Kiseli. Šta mu je? Uzbuđenje, druže komandante. A zašla nekakva slabotinja u bataljon. Borci gladuju, nema soli. Čak nam eto i mitraljevci padaju nesvijest. Kako to Vujadin jede? Ovako dobra čorba, a vi ne prilazite. Uzmimo. Još se na me ljutiš. Mogao bi ti ustati i pozdraviti komandanta. Druže komandante, staro vojničko pravilo kaže da vojnik nije obavezan pozdravljati starješinu kad jede, sere, spava i kad je na molitvi. Sa starim drugom, nemoj tako da razgovaraš. A kako si ti onda razgovarao sa starim drugom? Drugovi! Za
Hrvatska umiru od nedostatka soli. Ovaj element krije to, kapitalist. Ano ljudi, ja sam ovo mislio, ovaj hoću reći podijeliti, ovaj končijama, hoću reći drugovima. Ovaj, drugovima. So. Vas so. A ja sam ti davo junicu za ono. Šta radite? Lano, može sjebo. Potrovat će se. Da ih otjeramo. Vratit će se. Čim odmahnemo. Izabrao si dobre momke. Uspješan. Ako ne uspijemo, ja preuzimam svu odgovornost na sebe. Pokret. Pouzdano obavještenje, Nikola. Sa tim ljudima održavam vezu već duže vremena. Moje da zaprimim so, a ti odrežu sve ostalo. Ti misliš da samo vojska vodi rat? Vode ga i političari, ali ga vojska dobija. Znaš da me u priču pješari, a? Čerka jednog bega skoči sa stijene, pa beg diže spomen. A zašto se ubi? Za volje hajduka. A ti nisi hajduk? Ne zadržavaj se, Baja, hajde. Drugarice, Duška, ti pomogne. Vodniče, a što se ti zadržavaš? Kako je to svađa, drugovi? Drži komesare. Zamisli bogati da nas odozgo zaspe mitraljac, a vodnik se zabavi o drugim stvarima. Mani se, detinjarija, druže Baja. Ajde. Ajde, ajde, moj matar. E, izići će nam ova so na nos. Ajde. Zabranjujem upuštanje u borbu bez mog naređenja. Vodniče, isturi patrole. Razumijem. Baja, male šemberac, naprijed. U kolonu po jedan, za mnom. Šta to prtiš toliko, Bujadine? Partijske materijale. A da ti ja zavirim u te materijale? Zavirio si ti u njih onda kada si me degradirao.
Hoću li ja ikad do tebe napraviti vojnika? Ne znam. A ja si vala odavno i počeo. Čudan neki čovjek koji je Vujadin. Od ustanka smo zajedno. Svoje glavali siguran. Ajmo. Da ti pomogne. Skloni se, sam ću. Zar ti? Da sve nas osramotiš. Soli o sebi. Vežite ga. Jeste li? Sazovi štab da mu presudi. Držite ga! Pucajte! Nikola, kako puca? Naučit ćemo Njemce. Priđi bliže i osmotri. Hajde, junačino. Pucanje zabranjeno. Dragi Nohren Malo. Gospodin poručnik pita još jednom, koji su to banditi večerali sinoć ovdje? Varte Malo. Salt. Znaš da je zabranjeno. Taman da Kominterna zabranjuje. Rukovic! Drugi put bacaj te bombe u kazano uljen. Valja nam ih jest. Dobro ti to pristaje.
Kisili, kako ćemo sve to prebaziti? Ne brini, sve sam ja posredio. Poslije ručka, pokret. Drži. Dobar je, njemački. Čestitam, junačino. Ali ću tražiti da te kaznu. Nisi smio pucati kad je zabranjeno. Kako to? Za isto i čestitka i kazna. Staćeš. Blajmtava stvar, rad. Voz dolazi u 9. Baja, ono s njezima si dobro izgledao. Ali, druže, kapetan je prekršio tvoje naređenje. Pucao je bez dozvole. Svako pravilo ima izuzetak. Nikola, ako žurimo. Što nas neću čekati? Drug, hoćemo li mi dobiti šta god od te soli? Ako bude koliko su javili, bit ću za sve i previše. Naš sam ja, drugovi, naš. Marš tamo i tu. Hajde, brže. Brže, brže. To je ludost. U gradu je 2000 Njemaca. Bukere kopljene. Sad ćeš ti sa Šacom ljudi protiv tolika sila. Pa ja ti kažem da soli nema bez Tuzle. Dosta, drugovi!
Polazimo! Pa ja što radiš? Bez pare ne mogu krenuti. Dobro, požuri. Da donesi nešto za pojesti, ali slano. Jer, Boga mi, mi odavno nismo ukusili ništa slano. To nije čuno lijeka. Koliko ja znam, soli ima jedino u moru i u Tuzli. A more daleko. Sve mi se čini da ćemo brzo u našu Tuzlu. Joj, što sam je poželjela. Šestoro s njom, pokopani. Pod ovom zemljom, jedno do drugoga. Tu je i tvoj nerođeni sin. Thank you.
povučemo. Šalj nekog na bacača. Razumijem. Hajde, di si. E, moj kiseli, i tvoja priredba. Da se vratimo, Nikola. Daleko je Tuzla. Vraćanja nema. Narodu moramo donijeti sol. Pa dobro. Da se ide. Ošinula me u obje noge. A nešto me tu gadno žulja. Ispod desnog rebra.
Ej, bacio, nije to mazarane. Švabe ti me peru zube. Ne boj se, Jaraniko, ako ti ne pomogne, neće ni odmoći. Nisam berci, bogati ste, a? Bogati, bacio, bogati. U vas zemlje bezbeli koliko god hoćeš. Koliko hoćeš, ujadine moj. Konja svoga imaš? 4 teresa. I 2 bijelca jahača. Pa koji te bog ćera u šumu? A koji tebe? Pa drugo sam ja. Ja sam seljak bez zemlje. Ovo je moj rat. Ja sa Švabom ne mogu, pa to si. Ajde idim svijet mogi pobiše, pa ko velim, daj pripomozi. Jebeš i meta kad ljudi ginu. E, čače ga jebao švapski, izgleda zlatna. E, moj senderac, ja moram dalje. A prvoj odredskoj patroli na koju naiđem, javit ću za tebe. Ne brini. Poslaću po te. Bolje ti meni neku curu pošalji. Nije daleko naša tuda. Zamisli našu priredbu u Sokolskom domu. Sala puna naroda i vojska, ja ono tebi deklamujem. Moj otac izdreljio oči, pa šapće tvoje mami. Vidi, gospoj, oni naši šeitana. Zovete komandante. Mene? Duško. Zašto baš nju? Vojna tajna. Daćemo sve što možemo. Ali, evo druga molušaka. On je zbog toga došao istuzli. Od malih nogu je kraj su onih kazana. On najbolje zna može li sve to tako. Kraj sve dobre volje ne možemo, drugovi. Ne možemo i solane izvući više od 2-3 vreće dnevno. Mi nemamo vremena da čekamo. Svaki dan nam je dragocjen. Zar baš nema nikakve mogućnosti? A koliko se može silom ateti? Dosta te ljudi u putu izginulo. Radije se vratiti bez Sorije. Možemo li oteti vagon soli? Ja bez druga sanca ne smijem. Ne mogu o tom ništa reći. Komandante, ja znam da će bataljon ostati ovdje makar 2 dana. Znaš, ja imam u drugom selu udatu sestru. Da mi je malo da trknem, da je vidim. Da upitam za roditelja, ona sigurno zna, jer Tuzla je blizu. Brzo ću ja. Eto mene sutra do podne natrag. Dobro, dobro. Idi. Ej, kuda ćeš? Vojna tajna. Ovako se trči djevojci, a ne sestri.
Pomozi Bog. Jesi li ti domaćin? Jesam. A što? Jesi li pravedan čovjek? Jesam. Ama kakva je to pravda, Bolan? Ja ratujem, a ti sjediš. Ja gladan, a ti sit. Još i ne nudiš. Pa ajde. Evo. Aj, uzmi. Jedi. Jel popravi? Jeste, molit ću lijepo. Sramota je, bolam pravo me junaku, ne imati hljeba u torbaku, a? Zdravo, stari. Zdravo. Otko sad on? Koji te bog? Velikomadant, trči baja, pomozi im ako im prigusti. Ti svoju tuzu znaš na pamet. A oružje je tu. Sad ne brinite. Štiti vas najbolji puškomitraljezac u brigadi. Dobro si to smislio. Ali sad šta je tu je? Ajmo. Znam ko je. Otvori. Kaži. Zar je to tako ozbiljno? Strahota slušati. Nije sećam ni kapi soli. Najviše djeca umiru. Čekaj me u radionici. Dobro. Vratit ćeš se sama. Reci drugovima u Sarajevu da odgode sastanak. Ali znaš i sam, stvar je hitna. Neka održe sastanak bez mene. Ne mogu bez tebe. Ni ovo ne može bez mene. Druže Samac, samo magazin izvan grada dolazi u obzir. Tako smo se gore u odboru dogovorili. Ali u sporednom magazinu ima svega desetak vreća, provjerim se. Bez vagona nema razgovora. A može li se sporedni magazin napuniti? Teško. U zadnje vreme ne koriste magazina van grada. Boje se napada. Može li ko od tvojih šefova i Solane? Može. Inženjer Krajinec. Taj nam sigurno neće pomoći. Inženjer Krajinec mora pomoći. Ja znam da neće. Slušaj ti, drug. Drugarica je rođena kći inženjera Krajineca. Kad ona kaže da će inženjer to učiniti, onda će on to i učiniti. Zato smo je i poveli. Ako je tako, neka bude vagon soli do sutra u podne u sporednom magazinu. Jeste li sigurni da će to vaš otak učiniti? Mora. Gospođe u kuhinji. Izvolite.
Vratila si se? Ne, nisam se vratila. Upropastila si svoj život. Hoćeš još i naš? Tata, mi smo došli po so. Tako, šta? Do sutra u podne prebaci u sporedni magazin Vagon Sole. Znaš šta ti ja ličim? Na lopova, jeli? Još i da kratem za vas. Ali nama ljudi umiru. Da ja to mogu. Nisam ja tome kriv. Pa ti nam moraš pomoći. Slušaj, za tako nešto se danas ide navješala. Znači, ti se bojiš. Kukavica. Toni, nešto si vikala? Duška! Mama! Dugo ostav. Izgleda ne da se, gospodin. Uskoro će se osvijestiti. Ne trebaš zvati ljekara. Tata, mi uskoro sa divizijama dolazimo u Tuzlu. Počni misliti malo i na druge, a ne samo na sebe i na svoju karijeru. Do sutra u podne so mora biti u sporednom magazinu. Tata će učiniti. Odlično. Duška, ti za mnom, Baja ti nakonak svojima i čekaj nas tamo. Kuda će Duška? Kod moje rodice. Njoj je najsigurnije sa mnom. Ti znaš moju kuću. Pa još ja, s oružjem. Ja bi s Bajom. Dobro. Iz kuće ne izlazite. Čuvat će vas do ujutru naoružani skojevci. Odne će Duška dobiti pismo za vašeg komadanta. Onda ćete krenuti. Bojim se. Čega se bojiš kad si sa mnom? Kaznit će te naši kad se vratiš. Radi tebe. Ma ne bojim se ja ni naših, ni njihovih. Kad vam kažem, bio je Baja. Vodi curu za ruku, a cura Šokica. Allaha mi Đelešanuhu, vidjela sam kako to sad vas vidi. Ne mere bit Baja. Zna se gdje je Baja. More bit. Kako more bit? Ptica ne more kroz položaj u Tuzlu. Noliki bunkeri, topovi, pa mašingevere, pa solomrava. A i ti nemoj platiti tom jezičinom koje kuda. Znaš, možeš u kakav belaj uvati. Bolje ne blebeći o Baj. Štula. Allah imanac. Odnesi njima dvome kahvu.
spavaju, zamisli, na podu. Hajdučija, u tim godinama i ja sam tako. Sutra na večer u 10. Sutra na večer dolazem punac i punica iz Gračanice. Reci im da ne dolaze. Pa znaš moju ženu, kakva je. Ajde, bola ničija nije svetica. Znači sutra na večer u 10. Ponesi pištolj. Dao sam ga i ja. Imam dobar nož. Dobro može. Da si zdrlepte? Dobar večer, gospodine Krajanac. Dobar večer. Biće mi osobita čast da ukrstimo štapa. Izvolite, molim. Baš mi se igra. Konobar, idemo. Učete čudne poteze večeras. Dobra ga. Do sutra u podne prebacite vagon soli u sporedni magazin. Nisam znao da je Duška vaša čer. To je divan drug. Mi je svi jako cijenim. Možete biti ponosni. Sumbol. Vi ste sigurno odlučili. Mi ćemo sve žrtvovati, ali do soli ćemo doći. Sad ste vi na potezu. Ja sam odlučio. Čim se bataljon prvi put postroji, ja ću izići pred stroj i kazati. Eto, ja se ženim. A vi kako hoćete.
A ja mislila, kad se budem udavala, 10 najljepših djevojčica nosit će za mnom i vjenčani veo i zasipati na svijeće. A ovako, mrgodni komesar gunđa će da li da nam odobri vjenčanje ili ne. A možda jedna od nas pošalje u drugu brigadu da nas rastavi? Dok sam ja živ, bit ćeš uza me. A vjenčanu haljinu obuci posle rata. Ako drugovi dozvole tu buržoasku naviku. Važno je da ja tebe volim. I ti mene. Stalo mi se čini kao da neko hoće da mi te otme. Ali ne da tebe baja nikom drugom. Ni Bogu, ni nebesima. Hajde ti lez, ja ću da bdijem do slanoća. Ti spavi, ovo su muški poslovi. Trojica čuvaju baju. Mora da je ovaj naška Ilija neka golema šarža. Konjima uvali iznad magazina. A onoliki bunker. Povešće vas Molušak. A čim padne prvi mrak, i mi krećemo. Stevane, vodi desetinu. Desetina za mnom. Hajde, Baja. Desetina kreće. Šta čekaš? Nismo mi svatovi. Ej, jesmo. Zauzmite položaje. Brže.
Javi Molušaku. Idemo. Odvorniče, povedi kolonu. Kreći, ajde. Ali tiho. Vamo. Ovdje. Zdravo. Oni će štititi do bunkera. Pojačajte obezbeđenje iz pravca grada. Neka vas Molušak prati. Ne treba nas niko prati. Ja poznajem sve prilaze. Dobro. Kreći. Bravo. Oko 100 tovara. Morgen? Ja, ein und 20 Uhr. Ich bringe Schokolade, Kaffee und Salz. Dobro bi bilo da se povučete. Ne još. Baja, obezbijedi kolonu, ja ću vas ići. Hajde ljudi, brže malo, brže. Ne mogu kjere, naprijed! Pokreni lijevo krivo. Pokreni lijevo krivo da kao. Ali prenježe drugovi, naprijed, naprijed! Se vrati. Popravi. Trebalo bi likvidirati mitraljeskog mjeza. Da ja pokušam. Stevan,
Daj mi bombu. Ne, mi smo zadnji. Uvucite ranjenike, brzo. Hajde tu, brzo. I produžite kolonu, a jedem gore da povučemo one sapunke. Požuri, Nikola, čuvaj se. Brzo ću ja. Nikola, i ti jednoć na drljam. Za slobodu, za mir, da se borimo svi. Da bi vratili dom svojoj ljubavi. Za slobodu, za mir, za se borimo svi. Da bi vratili dom svojoj ljubavi. Za slobodu, za mir, za se borimo svi.
borimo svi da bi vratili dom svojoj dom. Teški ovi komandanti, jadan ti Bog. Zar si to ti? Ja kogi drugi. Jadine, Hajdučin.